Poučeni iskustvima iz više navrata tokom minule decenije, čim su to vremenske prilike dopustile, građani Kraljeva su započeli otklanjanje posledica poplava i izlivanja bujičnih vodotokova u svom kraju. Voda je nadošla za 15-20 minuta. Sve, kao 2014. koji sad je uišla, ne pite koliko brzo. Spavao sam na mojši fotelji na tavanu. Celo vreme od kako je uišla voda u kući, ja sam sve gore spavao. Od nameštaja sam mogu da bacim i da se slikam. Ništa. Od nameštaja nema ništa. Jer ko razume u nameštaju, pošto sam ja bio duže vremena, čim on povuče vodu, nema od njega ništa. Ne mogu da se vratim u kući, za ko zna za kad. Treba da se vadi ponovo patos, da se to isuši lepo, da se izvetri, sve da izbacim i ono što je ostalo malo i iznova da radim. Voda je došla iz Kraone, iz Ročevića, s te strane, jer nas ne plavi odavde voda, nego dođe sada tim bujičnim potokcima. Tamo pored industrijske zone ima neka makva koja treba da se svojevremeno reguliše, ali nešto početo pa nije završeno i odatle je došla na ta voda. Tako da, protiv prirode se ne može, normalno. Mi ovde, nije nam prvi put, već smo navikli na to. Bili smo s druge strane pruge, tamo je isto plavilo, ajde da pređemo ovde, bezbednije, ono opet sad i ovamo i tako da, izdržat će se dok još neku godinu, pa ću posle da vidim.